Za najviše uzbuđenje u školu polaze prvaci kojih je više od 70.000. Za njih, kao i za sve učenike do 4. razreda u Srbiji, obezbeđeni su udžbenici i radne sveske, za što je izdvojeno oko 700 miliona dinara. Ja očekujem od škole u prvom razredu da u školi naučimo mnogo toga i da budemo u školi pametni. U Beogradu svi osnovci dobijaju knjige. Naša škola ima sopstveni prihod od sale i ostalih nekih zakupa, tako da, kao i svake godine, zahvaljujući tim nekim sredstvima, smo uspeli da i okrečimo dosta i da zamenimo neke dotrele nameštaje i da određene nastavne sredstva nabavimo. Profesori kažu da je apsurd da ih ima sve više, a da je dece sve manje i smatraju da mreža škola treba da bude što funkcionalnija. Imamo manjak časova jer je manje dece, to jednostavno niko ne može, ja mislim, da reši. Treba da se napravi mreža škola, da se izvrši racionalizacija u obrazovanju, da se predvidi program otpremnine ljudi, gde je obećanje Ministarstva prosvete bilo da će oni da podignu kredit i da naprave na neki način obrazovanje po meri svoje privrede. Trenutno oko 180 predavača nema normu. Manje će biti tehnološkog viška delimičnog nego što je bilo prošle godine. Dali smo uputstvo, ako je 31 učenik, onda mogu da se dele odeljenja na dva, tako da imamo povećanje odeljenja u osnovnim školama. Tamo gde nema dovoljno učenika, spajaće se dva obrazovna profila u jedan razred. Štrajka ove godine nema, jer se sa ministarstvom razgovara o korekciji koeficijenata, pa se dosta očekuje i od sastanaka sa novim resornim ministrima.